Dođi, šampione. Čestitam. Hvala. Kako se zoveš, srećice? Irina. Ko ti je vaspitačica? Vaspitačica Sneška. A reci mi, jesi se malo pripremala za ovo? Da. Jesi trčala? Da. Gde treniraš? Treniraš kući, na keju, u vrtiću? Malo vežbamo i na treningu, na ritmičkoj, a malo vežbam i kod kuće. A ti si vežbaš ritmičko? Da. Kod koga? Ko ti je? Jelica. Bravo. A je bilo ovo teško? Ti si brzo, bre? Malo je bilo teško, ali uspešno. Da. A šta si rekla kući? Jesu došli tvoji da te gledaju? Da. Mama je došla. Mama je došla. Hoćeš li da se baviš sportom? Koji sport voliš? Košarku, fudbal, rukomet, atletiku? Moj najbolji sport je ono što ja treniram, ritmičku gimnastiku. Sunce moje lepo, hvala ti. Ajde, drugi ko je? Ti si druga. Bravo. Je to bilo dugačka staza za tebe? Bilo. Bilo. Ali si se umorila ili nisi? Ne vidim da... Nisi. A treniraš neki sport nešto? Da, gimnastika. Gimnastika. Gimnastiku treniraš? Bravo, koliko već godina? Ma, ne znam. A jesi se malo pripremala, jesi trenirala za... Ne. Jesi, gde? Pa, u Halakej. Gde? U Halakej. A, u Halakej. Pre sam ovdje trenirala, pa drugdje sam se upisala. Odlično. Dobro, ko ti je vaspitačica? Smilja. Bravo. Dođi ti, maleni. Ajde, pozdravljam te. Ćao. Ćao. Kako se zoveš, lepota moja? Lenka. Kako? Lenka. Lenka. Dobro, ti si stigla treća? Da. Da. Je bilo malo treninga za ovo, da si malo se pripremala? Da. Da. Kod vaspitačice, je bilo u vrtiću pripremene? Ne, samo smo doručkovali i onda smo se spremili. A se baviš nekim sportom? Kojim? Ritmička gimnastika. I ti ritmička gimnastika. A ko ti je trener? Aneta. Bravo. Ovo sad, dok je bilo, je li bilo priprema, malo za... Na ritmičkoj si rekla, vaspitači, učiteljici, nastavnici, da hoćeš malo da se spremiš. Da. Jasno.